Safet Zekić, 56 godina, i njegov komšija, 70 godina, udavili su se u nabujaloj reci Trnavica u Novom Pazaru, kada su pokušali da spreče da se voda izlije na kuće u njegovom naselju. Iz brze reke, koja je nosila sve pred sobom, samo pukom srećom spašen je Safetov sin. Zet se utopio, a sestra mi je umrla pre 10 godina od karcinoma. Imaju 3 dece koji su sada siročići. Njihovoj najmlađoj ćerki je najteže. Pod terapijom je, a juče je htela da skoči u reku da pronađe oca. Priča vidno potresan šurak Rešad Hajrović, kome je zet Safet Zekić, 56 godina, skočio u reku da pomogne komšiji 70 godina, a onda ih je obojicu odnela nabujala Trnavica. Istakao je da su Safet i njegov komšija pokušavali da sačuvaju radionicu i kuću, ali nisu imali džakove, već su stavljali daske i najlone. Voda je bila toliko jaka da je povukla komšiju. Moj zet je tada skočio za njim kako bi ga spasio. U tom trenutku voda ga je potopila. Moj sestrić je sve to video i trčao je do jednog drvenog mostića kako bi pokušao da spasi oca. Nažalost, nije uspeo, a zatim je i on upao u reku. Sestrić je uspeo da se zadrži za grane, a zatim je u pomoć stigao i komšija, koji je uspeo da ga zadrži. Samo pukom srećom je spašen. U jednom danu mogao sam da izgubim i zeta i sestrića. Napomenuo je i da su Safetova deca sada siročići. Imaju 3 dece, njegov najstariji sin ima 32 godine, a najmlađa ćerka ima samo 17 godina. Hajrović kaže i da za svog zeta ima samo lepe reči. On je bio radnik, dobar, vredan, duša od čoveka, obožavao je svoju decu, dodaje on. Kako kaže, Safetovo telo pronađeno je juče oko 13 časova.